Vredne domaćice uveliko spremaju zimnicu. Septembar je na pragu, a priprema zimnice ne može da čeka. Tegle krastavaca, paprike, džema i ajvara već su na policama ostava mnogobrojnih odžičanki. One iskusne kažu da treba započeti na vreme kako se ne bi opteretio kućni budžet. Danas je ponuda svežeg voća, voćnih prerađevina i drugih sličnih namirnica i obilna i pristupačna tokom cele godine, pa se postavlja pitanje zašto uopšte samostalno pripremati zimnicu. Neki zimnicu pripremaju iz čisto ekonomskih razloga da bi uštedili, drugi imaju višak plodova koje su sami proizveli, dok treći imaju kulinarske razloge jer su iz opredeljenja ili iz zdravstvenih razloga pobornici hrane sa manje hemijskih ili drugih dodataka bilo u proizvodnji, bilo u pripremi. Međutim, kada je u pitanju zimnica, svake godine se postavlja isto pitanje da li se isplati praviti je ili je jeftinije kupiti gotovu zimnicu u supermarketu. Pa u ovo današnje vreme zavisi kako ko gleda na te stvari. Ukoliko je proizvod jeftiniji, ali imajući obzir da je odžačka pijaca jedna od skupljih pijaca, mislim da se skoro i ne isplati, pošto imamo po marketima mnogo jeftinije, mada je to najverovatnije loše kvaliteta, ali ako imamo u obzir da su plate i penzije dosta solidne, male, onda je ipak gledati ono što je jeftinije da se uzme, čak ljudi ne gledaju ni koji je kvalitet i kakav je kvalitet, znači svako gleda da prođe što je jeftinije. S obzirom da ja sam penzioner, nemam baštu, živim od penzije, niske penzije, tako da ne isplati se kupiti pa praviti zimnicu. Svaka domaćica sprema za svoju kuću da ima za zimnicu s svojim decom, da spremaju da imaju. Ko neće i neće da razmišlja, neće ni imati. A toliko se trudim za moje domaćinstvo, za moju decu, da imam u kuću za zimnicu, da ne pati tu, da imaju. Siromašna sam, ali moje srce je bogato. Ja spremam svoje deci da imaju. Oni koji se odluče da spremaju sami zimnicu treba da se pridržavaju određenih saveta. Kada krenete u nabavku voća i povrća, birajte samo ono najkvalitetnije. Nezreli plodovi će ostati takvi, a prezreli mogu da pokvare ukus posle konzerviranja. Tegle i flaše moraju da budu besprekorno čiste i neoštećene. Dan pre nego što ćete pripremiti zimnicu, operite tegle i flaše u mašini za pranje sudova i neka tamo i ostanu, sve dok ne dođe trenutak da zimnicu skladištite iz šerpe i lonca u staklene posude. Ukoliko nemate mašinu za pranje sudova, flaše i tegle, dobro operite rastvorom vode i deterđenta, dobro isperite i sterilišite u rerni. Sa ovaj postupak potrebno je da ih držite 20 minuta na temperaturi od 50 stepeni Celzijusovih. Da biste sprečili pucanje flaše i tegle, pre nego što počnete da ih punite toplom zimnicom, stavite ih na vlažnu krpu. Tegle i flaše sa zimnicom potrebno je čuvati na suvom, hladnom i tamnom mestu.